možemo. Uzmi svoj poklon, vrati se na svoje mesto, Mićo, ti. E sad, ono, zbog čega ne biste trebali da otvorite poklone i da se ne bi umastili od bureka? Tako da, kada ovaj, završite. Jeste, dobro. Mićo, kako ide potraga? Trebalo bi da piše Mića. Ja ne znam, poklon, na svakom poklonu je ime, onoga kome je poklon namenjen. Ajmo da vidimo šta je Kija dobila, Kija otvori svoje poklone. Jana je u Berlinu. Pa možda je baš to taj gde neko šine. Kija, šta si dobila?